i prošle godine. Naravno, mi su svi ravnopravno učestvovali, ja, Mateo i Damira koji su najmlađi, stvarno je hrabrost da oni danas budu ovde na sceni, njima to nije prvo pojavljivanje i prošle godine, oni su radili svojim vrtićima, sad u školama, znači, i prosto su deo našeg tima. Ja nisam terala niko ko nije želo i mogao da to uradi zato što nije to cilj. Lepo je, meni sve ovo što ste večeras uradili jako je dobro, osetili su znači šta je scena kroz ovu predstavu, šta je ulaz, šta je mizansen, šta je muzika, sami koleginica moja bila iza scene čisto da im pomogne oko oblačenja, znači bili su kao na putu profesionalaca. Bili smo organizovani, kako ja volim da kažem, ajde da ličimo na organizovanu gomilu, da ne budemo neorganizovani. Eto, to je to. Ne znam šta bi još rekla, da li imate neka pitanja? Prošle godine je bilo više, ja sad imam na toj prvoj godine 23, imali smo javni čas, evo tu mi je Danilo. Znači, u odnosu na ovu i prošlu godinu, gde je stvarno, ne možete drugačije da radite sa tom decom, zato što su, baš ih ima dosta, a i mali su, ovo je već druga priča, mislim. Vama je važno što radite iza scene. Meni je bilo važno da su se vaša deca na neki način oslobodila ovde, da su stekli nove prijatelje, da su, mislim, postali bolji ljudi, da su proveli korisno vreme i da su nešto naučili. Da su stekli neko samopouzdanje i, ne znam, da prosto vole ovaj prostor, ovu scenu. Ja se ću priključiti, znači sledeće godine mi nemamo klasične časove, mi ćemo verovatno ovu našu mini predstavu izvoditi negde, ja ću u okviru nekih programa, a i možda će biti jedno godinu da neki vakum dok prostor ne porastu, ja ću ih uključivati u novogodišnje, u druge programe, tako je za sad princip rada, ali u svakom slučaju neće me zaboraviti i eto, uvek možemo da napravimo neku predstavu, nešto novo i bez para, videli ste. Imamo dobar ugovor pisca, tu je neki reditelj, tu je ono što imam, malo su i mame nešto tako donele, ali eto, to je to. Meni ostaje da podelim diplome, mislim, oni su svi uspešni. Meni je drago, pogotovo za Matu i Damira koji su ostali do kraja, jer stvarno treba, mi smo se bavili jako ozbiljnim stvarima na časovima. Znači, nismo mi, ovo je samo delić. Tako da, lepo je što su izdržali do kraja. Njih ne možete natjerati da idu. Pretpostavljam da niste imali taj problem da su želi da dolaze na čase, samo ako ih spreči bolest ili ne znam šta. Teja Dragutinović, za uspešnu drugu godinu. Marta Veljković. Videli ste njihove priče koje su istinite, a i neistinite. Maša. Maša, hvala. Hvala ti što si. Nina, izvidimo ono te zove. Ovi su mi mali malo omeli, znaš. Zaboravila sam, mislila si ti već nastupala, ali ti si se vrenila. Teja Zipalović. Strahinja. Jovana. Još jednom ću da kažem, i dalje je ono Jovanin glas malo modifikovan, moja kravica, tako da znate. Sve ovo što čujete tamo, baš sam pitala, ali malo drugačije, isti je taj glas. Andrej. Inače, Andrej, imamo tu sreću, njegov deda nam je dao jedan tekst, pa ćemo se možda oko tog teksta, ja se izvinjavam gospodinu Mirku, ali ovo je bilo preče, razumećeš me. Među vremenu je stigao jedan njegov tekst, zanimljiv, pa ćemo se možda mi okupiti veoma brzo da to uradimo. Jer ovo je autorski projekat, poduhvat, projekat brzi, znači sve sami radimo. Matej. Matej jako talentovan i ima dobar izgovor, dikciju, ako neće, neće, ali pevao mi. I imao je reklam, pevao mi sve, ali dobro, prošli put je otišao pre kraja, nema veze. Nikolina. I Damir. Nisam te zaboravila, pa tako je po spisku, znaš. Ja dobro, što je bilo sa košnjom? Što je bilo s košnjom? Pa nema veze.
bio problem neka košulja, ali ja mislim nije nam trebala košulja. Hvala vam na poverenju, hvala vam. Na onome, na bilo kakvoj podršci koju ste u prvom vremenu koju ste izvolili za vašu decu, koji su sad i naša deca, a bio je ovo samo javni čas druge godine mlađeg uzrasta. Lepo provedite raspust, odmorite se, pa se vidimo uskoro. Hvala vam sve. Može jedno kako slikanje, slobodno slikajte roditelji, slikajte. Bravo. E, sada, slikajte se, a da, znači glumci, šta smo se dogovorili? Malo slikanja, idemo iz garderobu da nađemo naše rekvizite, da se ostavi na mesto i to je deo ovoj školi. Možda se slikate slobodno, možda...